İbaresi madraşı manayda dana sakın sen kendi yedi oğa sen sümür aşağı gelin kendi osim su atraşı i ispodem videa što se nazvamo u Priboru i na Instagramu i u DM-u i svuda bukvalno. Obavezno lajkajte ovaj video i subscribe-ite se na moj kanal jer uzvrđam subscribe svima koji me zapratite u roku 24 sata. Ja neću sad uzeti na telefon i da čitam pitanje, nego sam ih naučila na pamet. Neke sam ih zaboravila, ali dobro sam drugi Q&A pa ću odgovoriti na ostalo pitanje. Obavezno lajkajte video da me drži, možemo da krenemo. A moje se nam je Tora, a Lasa je s nama i sa spojima. Obavezno me zapratite ili tamo ostavite u follower. Lajkajte video, šerite, a mi idemo. Ja sam izvijela na interesantnije pitanje. Krećemo. A koja ti je omljena boja? A omljena boja mi je roze i crna. Od uvijek su bile. Koje su ti najbolje drugarice? Imam ih 4, ali pošto ne znam da se nima za YouTube, ne želim da kažem njihova imena, ali ima ih 4, tako da eto. Ne želim da kažem njihova imena zato što ne smijem da se snima za YouTube. Idemo dalje. Da li ću napraviti meetup? I ja sam te sjedan da već mi daje mu napisao da li ću napraviti meetup, a ja sam postavila anketu da napravim meetup u Srbiji ili negdje drugdje. A želim da napravim u Srbiji zbog vas, zato što ja sam trebala jedan meetup, ja mislim kod Leja Stanković, neke godine, ali nisam, zato što nisam bila mogućnosti da putujem avionom skroz druge države, tako da će moji meetupovi biti u Srbiji, zato što jednostavno ja možda nekad djeca nemam pasoš, pa da ne muče roditelje ili kogod već da do drugu državu, tako da će moj meetupovi u budućnosti da budu samo u Srbiji. Ili u mom gradu, ili u Beogradu, ali da. I ne želim da napravim meetup u drugi državi, možda hoću, tipa kada imam milijon subscribera ili tako nešto. Ali za sada ću praviti, tj. Kada napravim, pravit ću samo u Srbiji. Zato što možda neka deca ili, da kažemo, starija deca ili mlađa, nemaju pasoš, nemaju da dođu u tu državu gdje ja bude napravila meetup. Tako da samo zbog toga, a inače bi napravila meetup, ne znam, u bilo kojoj državi. Tako da, eto. Da li farbam kosu? Ne farbam i to su me dve, tri žene pitali na ulici, ne farbam kosu. Ova je moja prirodna kosa, samo je održavam i češćem i tako dalje. Koji su mi omljeni youtuberi i zašto? Janko Jana Lazarević, to možete vidjeti po mom Instagramu. Dobro, ali ne spominjam baš toliko koliko je Janka. Zašto? Ne znam zašto, samo su mi omljeni youtuberi i obožavam ih, svaki njihov video pogledam do kraja, ako ne više puta, lajkujem i možda ponekad napišem neke komente. Da li ćeš doći u Beograd? Da, došla sam više puta, za sada ne znam, jer nemam ništa u planu da idem, tako da, eto. I obrazno lajkite video, a mi idemo na još dva pitanja. Koji ti je cilj na YouTube i zašto si počela da snimaš, to su dva pitanja. Zbog Janka, iskreno, jer sam tipa gledala, ne znam, nekog YouTubera ili TikTuberku. Jedna mi je izišao Janko video, ne znam sada tačno koji. I jednostavno zbog njega sam počela da snimam, on me je motivisao. Svi kaže da sam počela zbog Marije Žežnja. Ne, nisam, ona mi je bila predosadna. Sada počela snima jednostavno zabavne klipove, ali... Janko, zato što ne znam iz kog razloga, tako da to. Koji ti je cilj na YouTube? Nemam cilj, samo jednostavno da snimam klipove, jednostavno iz hobija, mislim, i kao neki posao, ali ne bi volila samo da učim i da budem kod kuće, da bukvalno da gubim vreme, nego samo tako iz, ne znam, iz dosade. To je bilo to, znam da je možda malo kratak video, ali nema veze. Obavezno ga lajkajte, šerite i subscribe se na moj kanal. I ko se subscribe na moj kanal, uzet ćemo subscribe u roku 24 sata. Ne trebam da mi pišete da da zapratim, ja sam tebe zapratila da se bukvalno mučite, nego ću samo kome zaprati, pogledati njegov ili njen kanal i zapratiti
tu osobu. Like ti video i obavezno posjetite moj Instagram, Twitter, SMS, Lama i sve spojeno. Ja ću tamo na Instagramu postaviti anketu šta da snimam, da li live ili tako nešto na YouTube kanalu. Dugo se očekivala je video, a ja idem da ga editujem, a mi se idem nekad na ni video. Obavezno me zapratite dole. Ćao!